Snima sam. Snima Luhasi. Alo! Ko je svo? A mati le! Alo! Alo! Evo me klud! Alo! Koga si radi? Koga si radi? Alo! Je pleska pukla? 100 puta rekao koga si radi? Je ga plesno, ne? Riješo, alo, ovo je pukoće, ja, slonko, nemoj biti ben. Alo, te šuti. Uši ću tebi sam rugo. Znam da mi reći, da mi ne baš bati. Nemoj biti ben. Obaviš kume ono gdje. Ja bi budala, ljubre, jedno. Ja uštim ja ljubre, ja. Ja bi Benes, rekao sam ti ja jednom. Jebeš mamu ovim koji si Lažeš? Rekao sam ti ja jednom. ne